A evo, koga mi da vidimo večeras ovde na koncertu starogradske muzike, nego jednu pravu šapčanku, ženu koja je nema. Šabac u srcu, šabac u duši, šabac kako god okreneš. Pa kako god okreneš. Šabac. Jeste. Čivijaška republika. Čivijaška republika, tako je. Dobro, vi ste nekako, da kažemo, bili onako bliski sa tom Evropom i pogotovo iz tog veka i ta muzika kad je to mali nekako Pariz. Krenulo sve. Mali Pariz. Mali Pariz, tačno. Prvi tačno. Klavir. Jeste, jeste. Sve, prva viljuška. Jeste, bravo. Sve. Nema, vi šapčani ste opasni. Ima. Reci mi večeras, evo, ne damo da se zaboravi ta starogradska muzika. Tako šta pevaš večeras, Ivana? Cojle, Manojle. O. To je sve nešto vezano za Šabac, iako sam imala peh, malo sam upaljenog nerva tu, pa nemojte da mislite da sam se uvrnula. Ipak sam došla, iako sam imala malu. Nije ni povreda, nego jednostavno desilo se. Dobro. Ali, naravno, deo sam Šapca i deo sam cele ove priče i ponosna sam. Bravo. Reci mi jednu stvar. Jel možemo, kako danas gledaju, na primjer, na tu starogradsku muziku, pa i tvoje kolege čak, da kažemo, i narod u odnosu na to šta se plasira sve i šta se na neki način prezentuje? Pa da ti kažem, najiskrenije, vole to da slušaju privatno, jer to je dobra i kvalitetna muzika, tako da ja volim. Mm-hmm. Volim. A čekaj, a kad krene, aj prošetali šabačkice trgovci, cvaka cvaknja, ma puno ima lepe pesme u Šapcu, to je zaista neka narodna muzika. A šta misliš ti o onoj pesmi Dolce Vita? Mislim, ja sam već davala neku izjavu po pitanju nekih stvari i nekih dešavanja. Dugo sam u ovom poslu i kada je moj stari sin izrazio želju da kao izlaze, pa njegov izbor je bio Baja Mali Ninja, gde sam bila presrećna, samo da nije onaj što lupa decu patikom u glavu. Aha. Bila bi jako poražena i kao tako? Majka i kao pevač, tako da... Ali klinci lude? Ne svi, ali većina ludi sad za njim. Neka roditelji razmisle o tome. Mhm. Uh-huh. Kako bi se ti sad, recimo, osjećala da vidiš, na primjer, svoje dete da... Nema šanse. Poražena. Od toliko lepe muzike, da on izabere da ide negde gde će ga neko lupati patikom u glavu i praviti od njega budalu. Ja rodila budalu nisam. A kako gledaš, recimo, evo, na primjer, Ceca je snimila duet sa Vojažem, snimila je duet sa Željkom Joksimovićem. Jesi li to čula? Jesi li to možda i uvrstila u svoj repertoar? Ne, nisam, lepe su pesme. Moram da kažem da su lepe pesme. Opet se dopadaju. Ali opet, mislim da bi... Malo smo mi sredovečne žene, ne stoji nam tako da imamo duete sa decom. Mislim, tačno... Ceca može... kaže Vojažu muškarčino. Pa dobro, to je njen izbor. Ceca može sve. Uh-huh. I da snimi i sa njim i sa bilo kim, ali meni to ne bi stajalo, ipak... To je za mene dete. Jel Vojaž muškarčina? Pa dete. Možda za neku devojčicu, ja. Pa za devojčicu, ali za mene je dete, mislim. E, ali ja moram tebe nešto pitam. Evo, ti si nekako stalno učestvovala, htjela, ne htjela, u tim nekim ratovima medijskim, stalno su te nešto, ne znam, povezivali, da si u svađi sa ovim, da je ovo, da je ono, napadali su ti i tako dalje. Međutim, kako ti, tako evo i ta deca, kako ih nazivamo Vojaži, ostali su isto. Znači, isto ih prate neki skandali i svašta nešto. Ono što je sad trenutno najaktuelnije jeste da je izlaskom tog novog albuma Vojaževog i sa Cecom duet, Baka Prase se oglasio i rekao Vojažu, ne znam, oni su se tu nešto pokačili, i kaže, izazivam te na boks meč, dođi i povedi svog dečka Nućija. To je meni debilizam, mislim, stvarno debilizam i srećna sam što moja deca to ne slušaju i što su ti takvi likovi za moju decu jednostavno nebitni. A u teškom vremenu živimo, tako da za nas roditelje ima mnogo posla. Da. Najiskrenije. Je li ti teško da vaspitavaš i odgajaš? Pa imam sreću što su dobra deca, ali bavim se njima, pričam sa njima i zaista sam neko ko se bavi svojom decom. Jasno. Ali u kakvom vremenu živimo i šta se sve gleda i plasira, imamo veliki domaći zadatak, mi roditelji, da se posvetimo deci maksimalno, jer će sve otići u propast. Jasno. Ivana, samo još da te pitam, od septembra kreću tri realitija. Dobro. Zadruga, Farma i Imanje. Gde te gledamo?
Farma? Šalim se, ne znam, nisam ni razmišljala o tome. Si dobila neki poziv? Pa meni je uvek otvoren poziv. Uh-huh. Ja sam deo te, deo Pinka što se tiče realitija i što se tiče i moje, moje muzike, ali ovaj, ne znam, ako bi birala između Elite i Farme, pre sam za Farmu. Pre si za Farmu, uh-huh. Jel da? Voliš taj malo starog, stariji način života? Zato što da sam, koliko god da je bilo teško, bilo je kvalitetnije na Farmi nego u Zadruzi. Uh-huh. Zato što nismo imali mnogo, ali smo bili organizovani, jeli smo jedan ručak, koliko god da smo se svađali, sve to se delilo na ravne časti, a sada žive u hotelu od 7 zvezdica, pa ne, aljkavština, iskrnavština i neodgovornost prema mestu gde su, tu se pokazuje ko je ko. Da. Ako, ću, ako bi ja da biram, Farmu. Jasno, ali moram da te pitam nešto. Malo pre kad, sam, kad smo pominjali pesmi, pitao sam te za Dolce Vita. Dobro. Od Saške Karan. Ti si odreagovala, jao, kao... Ne, ali volim, volim njenu pesmu Odličan pet, daću, daću. Aha. Te pesme njene volim, aha, ali Dolce Vita ne pronalazim se. Jednostavno, ali ja neko, daću, daću i Odličan pet, to su dobre dvojke. To su odlične. To odlične dvojke. A čekaj, ja sam mislio u jednom trenutku, rekao, možda bi ti volala sa njom da se nađeš. Volim ja Sašku. Aha. Ja Sašku volim kao čoveka, ali ovaj, opet ne vidim sebe u Dolce Viti. Da, jasno. Ali u narodnjaku, dobrom, kao što su ove dve. Ok, super. Molim te, samo mi prokomentariš ove posljednje trenutke sad u realitiju, Elite, šta se dešava, Janjuš, Aneli, imali tu šanse za ljubav? Ma kakve. Veliko razočarenje mi je Sandra Rešić. Ozbiljno? Užas. Napravila je Marku takve probleme. Mislim, dovedeš ti nekog od negde u njegovu kuću za koju se on žrtvovao. Uh-huh. I ja, ja znam koliko se borio i radio da bi zaradio taj stan. I da dovedeš nekoga i da ovaj, izađe sve to tako. Veliko razočarenje. A ja sam dobro rekla posle Zadruge 4. Veliko razočarenje i svačiji drug, ničiji prijatelj. Evo sada se sve pokazalo kako je ova luda Nasta rekla. Jasno. Tako da, ja. Šam i ona ništa, Janjo Šaneli ništa. E, čeka Marka malo kad izađe da postavi stvari na svoje mesto. Mm-hmm. A čekaj, ko ti je sad ovako, a čekaj, Anđelo, Janita? Ništa. Ništa ni od toga? Pa, to će samo... Šta je to sve, znači... Pa znaš kako, to ti je... copy-paste car Alex, malo narod, fanovi da pošalju para, da se to unovče, dobro, posle svako na svoju stranu, ne vote priča ništa. Mislim, da. Iskreno, najiskrenije, ja znam Anđela, živela sam sa njim 4,5 meseca u Zadruzi, znam kako diše, ovaj, tako da od te priče nema ništa. Ništa. Dobro, a Maja Stanislav? Pa ko, e, pa možda to i bude nešto. Misliš? Pazi, od koga se najmanje nadaš može da bude, a od ovo ništa. Je Stanislav Zlatna koka, Majina? Ne treba Maji Zlatna koka. Ona ima. Mislim, ona nije materijalista, ona nije devojka kojoj treba nekog da ima para da bi ona funkcionisala. Ona, Bogu hvala, ima, ali i ona sama kaže, ja sam luda, ali dobar čovek. I što jeste tako. Ima ona svoje ludilo, ali je ovaj... Dobra je Mar. Dobra je, super. I ti si divna, super. Pičina, gledamo se od septembra, čao.